srijedu. I jeste kraljevi moji, došli u novu epizodu. Danas igramo Brawl Stars. Tako da da, ljudi moji. Inače, moj drug Boguna. Pa već nešto. Može Drangi, a Bergi on neki gangster, znaš, ono Bergi. Tako da, ljudi moji, ako se svidio ovaj video, pa otete like i subscribe, inače ću ja vas, znaš, ono, Tako da, ljudi moji, krećemo mi sada u game, igramo duo sa debilom, zato što je to ono. Bukvalno, zato što debil, malo s njim igrat sa debilom. Zato što debil isto nije ovo. Tako da, ljudi moji, da, imam i Bog nemoj previše da pojačaš. Čup. Ha? Čup. Ama, ja snimam. Treba da možeš biti... Ja sam video prije dan. Ljudi, u 3-3 igram. Znam, a ja sada igram i snimam video. Ili ću se ja iskrinđat. Nema veze. Gledam, ljudi moji, baba, 4 pave rapsa, to je super, uopće nije loše, nisam to ni rekao, bukvalno. Tako da izgleda da pako, ovaj, poko ću mene pako. Zna gdje smo mi, tako da da. Inače, ne znam da li malo se vi zabavljujem igrao, nemam pojma, vrat, ono, gdje bi znao, vrat. I ja sad imam svoj ulti, tako da da. Znači, dobra stvar je što igram sa pokom, zato što on može da me nahiluje. I onda, brate, neko ima malo helota, on mene ubija, ja imam malo helota. On mene nakon, ja neka bum bum, i eto šta ćeš sada. Tako kada on je naš obrvejtu nakon, mada ja nisam ni trošio helota, nočno. Kako se to već govori? Sjebem ti, pa ja ću da ga pokupim. Ljudi, brate, da me ovaj samo žena hilof nema mezi. I džeste! Kurvice malo i šo mi nisla. A daj, jebem ti mat. Pardon, šo mi zba. Ja svašta nešto govorim kad se razljubutim. A jebo ti, pajte. Pobjedili smo, ljudi, tako da to je super. I to je bre tebe trofeja. Nisam normalan. Ušijelo mene. Ne, nisam tjela s početka, ona snopit, nima veze. Uš, evo ga, evo primam. Inače, debel je okej, odnosno on je jako dobar, zato igram malo s njim. Tako da, ljudi moji, snimit ću jedan video s mojim drugom Brunom na polju, jel' tako? Ne, ću ne, kasnije ići kući. Zato što sam moram... Zašto? Ona, ona, neću njim popit. Pa ka, sutra? Danas je sutra. Ide ovdje s kući, šta ćeš vrat? Biti skoro da skup cijeno. E šta ćeš vrat, dok se sve lijepo igrat. Bukvalno, ni glupa na raspustu, bukvalno ne ide od nekog vrata, ne kaže, moram ići kući zato što moram ići na njivu. Pa ko to još uvijek radi, ko ide na njivu u ljeto? Jedan trofej jebeš, jedan trofej, što vam se boje, jedan trofej je dobar, tako da što vam sad da misli rank. Tako da, ljudi moji, ako vam se video svidio, vi ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedeću epizodi.